Prodavnice polovne garderobe odavno nisu mesto gde kupuju samo oni sa tanjim novčanikom. Pored uštede, mnoge privlači i velika ponuda markirane garderobe, unikatni modeli i dobar kvalitet. Ipak, mišljenje sugrađana o ovoj temi poprilično je podeljeno. Dok neki smatraju da je to praktično i odraz ekološke svesti, drugi se ne usuđuju da ponesu modne komade koje je pre njih nosio neko drugi. Ako sam gledala na jednom izlogu kaput 70.000, a gospođa ga kupila tu za 3.000, pa zašto da ne kupi? Ja nisam kupila, a znam ko jeste. I nisam protiv toga. Operete lepo ili odnesete na hemijsko i nosite. Nisam nikad kupovala. A kako je vaše mišljenje? Zbog čega niste? Pa ne znam, niko je nosio, ni odakle je. Ne volim polovnu garderobu zato što je to neko nosio, pa pretpostavljam da to možda ima veze i sa nekom energijom i ovo i ono i tako zbog toga. Inače, više volim da kupim negde jeftinije ili bilo šta, nego da kupim polovnu garderobu. Nešto je okej, ali nešto ipak ne bi. Ima tu lepe stvari, nije mi sramota. Ivana Petrović iz Stare Pazove redovan je kupac u second hand buticima. Ona ističe da je brza moda jedan od najvećih zagađivača prirode danas, a otkriva i zbog čega treba posećivati prodavnice polovne garderobe. Zato što možete da nađete za malo novca jako lepe stvari i da nek vam novac ne bude izgovor da izgledate ružno ili loše ili kako već. Zato što mislim smo natrpali planetu gomilom brze mode, dok, na primjer, komadi kao što su ovi propadaju nekom na tavanu. Tako da recikliraj, ne kupuj novo. I to je to. 60-70% garderobe i tekstila jesu sintetičkog porekla, a ovakvi materijali štete životnoj sredini. Zato mi, kao pojedinci, možemo da oblikujemo tržište, smanjimo kupovinu takvih materijala i na taj način modnu industriju usmerimo ka održivijim rešenjima.